gospodin Krasić. Izvolite, gospodine Krasiću. Po mišljenju, vlada može da samo kaže da li prihvata ili ne prihvata, a da odbija i odbacuje, to je nemoguće. Tako da, to je lapsus koje sam malo pričuo. No, ništa sve uredno. Ali, što se tiče ovog što je predsjednik na početku rekao, formalno pravno, svaki poslanik može da podnese amandman i da traži da se briše određeni član iz predloga zakona. Tako da je pravno moguć i ne može da se kaže da nije u skladu sa Ustavom i ovaj amandman kojim se traži brisanje člana 2, bez obzira što član 2 reguliše stupanje na snagu zakona o izmenama i dopunama. Znači, bez obzira na to. Mi amandman cenimo sa gledišta jedinstvene metodologije, pre svega, da li je to napisano na način kako je to propisano unutrašnjim aktima Narodne skupštine i cenimo da li su pravno moguća rešenja sa gledišta Ustava, ali gledamo da li je to u suprotnosti sa Ustavom. Amandman, briše se član 2, drugi predloga zakona, ne može da se kaže da je u suprotnosti sa Ustavom Republike Srbije. Bez obzira što ste vi u pravu, jer otvara ovu veliku dilemu. Ova velika dilema spada u materiju materijalnog prava, a mi se ovde pre svega bavimo formom i procedurom. Ja sam se prosto zaprepašivao ovih 4 godine kada sam slušao koliko je odbačeno amandmana kao pravno nemoguće. Ovde postoji veliko iskustvo sa amandmanima od 1993. godine na ovaj način rada. I nikad se nije desilo pre toga da u to vreme zakonodavni odbor kaže za jedan takav amandman, briše se član 2, da treba da se odbaci i da ne sme da se uzme u razmatranje, jer nije u skladu sa Ustavom Republike Srbije. Ne mora onda bude u skladu, ali ne sme biti u suprotnosti. A mi ovde nemamo dokaz da je u suprotnosti sa Ustavom Republike Srbije. Jer kako zakon, tako i izmene i dopune zakona, po logici stvari, stupaju na snagu 8. dana od dana objavljivanja, može eventualno ranije, ali to treba u posebnom postupku da se obrazloži i posebno dođe do izražaja tokom glasanja. A pogotovo kad je u pitanju neka retroaktivnost. Zato mislim da otvaramo samo nepotrebnu temu, jer kad kažete ovaj amandman se odbacuje, kao nije pravno moguć, nije u skladu sa Ustavom i tako dalje i tako dalje, budite oprezni jer zalazite direktno u materijalni deo, a mi se ovde pre svega bavimo formom. Ovaj odbor, verovatno odbor za pravosuđe i lokalnu samoupravu, odbor za finansije, ulazi u sadržinu, u materiju nekog amandmana, pa onda može da kaže odbija se amandman, neprihvatljiv je amandman ili prihvata se amandman i tako dalje, i tako dalje. Mi samo formalnu pravnu stranu tumačimo i kao što za sve ove druge kažete da su pravno mogući, da su dopušteni, ja predlažem i da sve ove amandmane koji se tiču člana 2, tim pre što je formulacija briše se, da stoji konstatacija da su pravno mogući, a drugi neko odluče da li će da prihvati ili neće da prihvati. Jer na ovaj način otvarate temu da će o tome neko da priča ponovo u Skupštini i da se bavi nekom formom i bit će u pravu. Evo, ja ne bih znao da dam odgovor. Od 1993. godine sam u ovoj zgradi. Ovo sa odbijanjem, odnosno proglašavanjem amandmana da treba da se odbace zato što nisu mogući i tako dalje, prekrenulo 2009. godine, sporadično. I ove 4 prethodne godine to je bilo masovno. Pa čekajte, Ustav se ništa nije promenio od 2006. Kako je takav isti amandman 2007. 2008. mogao da bude moguć i da prođe na odboru za ustavna pitanja, odnosno tada odbor za zakonodavstvo? Zbog toga samo kažem, jer ne trpi logičku kontrolu.
Ništa se nije promenilo, a jedan isti odbor ima različiti aršin 2007. u odnosu na 2016. godinu. Samo zbog toga.